Nakon toga, u ponedeljak učitelji četvrtog razreda i učenici priređuju tradicionalnu novogodišnju radionicu vrtićima, koji će biti u nekim jutarnjim satima, mislim da će neko definisano vreme biti 10 časova ujutru, u prostorijama škole Dušan Radović, gde će se nadam se lepo družiti, kao i svake godine. Zatim u utorak ja sam napisala jednu pozorišnu predstavu za decu na dečijem odeljenju gradske bolnice i sa učenicima 5. i 7. razreda planiram u 12 sati da posetim odeljenje, da malo obradujemo decu. Takođe veliku podršku roditelja sam imala jer su mi obezbedili kao sponzori paketiće za decu koja borave gore na odeljenju, tako da im se i ovom prilikom zahvaljujem. I nadam se da ćemo im barem te neke prve momente ulepšati, s obzirom da neki od njih verovatno malo duže vreme provode gore. U sredu ćemo imati već 3. godinu za redom tradicionalnu edukativnu radionicu gde sarađujemo sa specijalnom školom Mladost. Radionica se zove Plastičnom flašom do najveće novogodišnje jelke. Takođe, radionicu sam kreirala lično ja, ali u saradnji sa profesorima škole Mladost i sa njihovim učenicima, družit ćemo se međusobno. Cilj radionice jeste da u vreme novogodišnjeg praznika pokažemo deci da prosto, iako ne dolaze iz nekih istih životnih prilika, sredina i kako god, ukažemo na to da možemo da budemo na istom zadatku, da možemo da se družimo. I to je to. Nakon toga očekujem da, ukoliko se ukažu mogućnosti, da ćemo verovatno u prepodnevnim satima u četvrtak otići u udruženje MNRL. Mi ćemo već vremenom stupiti u kontakt sa njima. Oni su napravili predivne čestitke za novu godinu. Predlog mojih učenika jeste da odemo, da se pridružimo nekoj, da kažem, prodajnoj izložbi, humanitarnog tipa, da mi njima dodelimo, iz akcije Čepom do osmeha, da kažem, akcije koje organizuje škola Sveti Sava, ali smo se naravno pridružili mi, da mi njima odnesemo čepove, za kupovinu didaktičkog materijala i ostalih potrebnih stvari, a da tom prilikom kupimo neke od čestitki, što mislim da bi im dosta pomoglo da ostvare svoje ciljeve i da nastane sa radom.